твоя кругла стаканова чека. Шаргарипа. Вау, а код мене су скитлс бомбоне. А код мене су квадратне бомбоне, хуба-буба, изгледају баш сладко. Једва чекам да их пробам. Мислим да ће ми... Ово све бити довољно, да. Сад ће бити трик. Спојит ћу све своје коцкице. Гледајте, сад је то Рубикова коцка. Сад ћу је пробати. Можемо ли и ми добити мало? Хоћете ово? Е, не може. То је мој слаткиш. Само ја овде једам квадратну храну. А сада време за балон. Је ли то балон? Хеј, не смејте се, сад ћу успети. Или шта је то било? Мислим да си нешто изгубила. Ево твоје жваке. Хоћеш ли дувати балон? А, не, више не желим. Можда ви хоћете. Нека, хвала. Па добро, Алекс, на тебе ред. Јао, тачно, сад ћу пробати. Баш добро. О, идеја. Сад ћу вам показати необични, али брз начин једења Skittles бомбона. 1, 2, 3, 4, 5 и... То је то. Јао, како да прожвачем све то? Не брини, сад ћу ти помоћи. Да види шта имам. Перо! О, не! Бритни! Не! Алекс, сва сам у твојим бомбонама! То је одлична прилика да их пробам! Па добро, ја имам још бомбона! Баш су укусне! Бритни, чекате твоја шаргарепа! Обична шаргарепа? То барем није одратно, а лако ћу је појасти! Шта се ви смејете? Шаргарепа је укусна и здрава. Баш ми се свиђа да знате. Јуј! О, шта је то? Шта је са мном? Бритни, шта се догодило, јел нас завитлаваш? Ћао свима, ја сам Бритни Зец. Где је шаргарепа? А, јесте поверовали? То је био пранк. Бритни, ти ниси нормална. Ја починјам. Вау! Торта боје дуге, а горе су лизалице. Пробат ћу прво лизалице. Хеј, Бритни, све округло је моје. Ово, наравно, сећам се. А дат ћу ти све лизалице. Једна лизалица, друга лизалица и трећа. Јел ти доста? Бритни, што си таква? Нећу јести лизалице након тога што си их полизала. Добро, не мораш. А ја ћу појести своју тортицу. Баш је укусна. Бритни, као да ниси јела годину дана. Престани да ми завидиш. Шта се смејете? Да, мало сам се умазала, па шта? Алек, хајде тебе да видимо. Скини покопат. О, да. То је пица. Обожавам је. Баш сам гладан. Не, не, Алек. Троугласта храна је моја. Тако да ћу ја уживати овој пици. Бритни, осветит ћу ти се. А ниси против ако узмем своју троугласту пицу? Против сам, пица округла. Не. Еј, ваша пица ми испрљала косу. Не, то је моја пица, нећу је никоме дати. Да, моје паче. Испрљали сте моју косу. Еј, а шта је пица крива? Упс, тако ти треба. Хајде да видимо шта је код мене. Вау, резанци! И ја ћу теби покварити храну. То је освета. Баш ти хвала, Алекс. О, не! А хвалимо киша? Па добро, поешћу овакве нудле. Баш су укусне. Могу ли ја да почнем? Супер, шта ме чека? Вау, то је чоколада са орасима. Мог је облика, јел да? Онда ћу је брзо појасти. Појашће чоколаду као Вулверин. Јел се плашите мојих чоколадних канџа, а? Баш су укусна. Не, Алекс, немој ни тражити. Ова чоколада је само за мене. Онда сам ја следећа. О, мамице! Смрдливи сир, фуј!
то, хочете да ми помогнете, я нечого ясти. Бритни, мораш. То е твоя храна. Оли, то ако смрди. Како да поедем то? Окей, пробачу мало. Уй, не склоните га от мене. Не, Бритни, мораш поести све. Так вас управила изазова. Хайде, то е само сир. Јао, не могу. Јесте хтели да поедем тај сир? Е, сад онда трпите последице. Јао, какав смрад. Јао, ни ми добро, треба ми штипалька. Добра идеја, Келли. Ни ми добро, али можемо наставити више не смрти толико јако. Вау, добио сам чипс. Супер. Алекс, дай мені мало. Не може. Сисија? Па добро, научи ću те ја памети. Алекс, а види, тамо је велики желецрв. Тако је. Нема никог тамо. Јеси видео да је то чипс лют? О, не, не подносим люто. А ја баш волим люто. Волиш люто значи. Преварила си ме. То је обичан чипс. Сам ћу га појести. Овако неизгодно јести. А шта ако будем је овако? Гледајте каква кула. Свака кула мора некад пасти. О, не, Келли. Шта си урадила? Нема везе, имам идеју. Направит ћу конструкцију коју Келли сигурно неће моћи да сруши. Јеси видела. То је круг од чипса. Фух, уморио сам се. Ей, склоните се. Сваки комад чипса округли и све заједно стварају круг. Тако да га нико не сме јести осим мене. Круг је најбоља фигура. Од сад ћу увек јести само округлу храну. Што? Јеси већ све појео? Тако брзо? Остао ми је још мали комад и њега ћу појести. Задоволјан сам. Шта? Ко куца тамо? То су код мене. Ћао, ћао. Узми паре. Ево, ваше поручбине. О, каква тешка кутија. Шта је то? Сад ћу да видим. Аха, овде све да бих направила кревет и снова. Вау, какво велико паче дрвета. Ставит ћу га на пот. Шта то планира? Јој, потпуно је заронило у кутију. Одлично! Ево моје ограде. Ого, како је велик. Скоро сам све извадила. И, наравно, инструменти. Јој, болело је. Склонит ћу кутију, смета ми. И шта ће сада радити? Граditelj Мери креће да ради. Дакле, ставит ћемо ово овако, а ово иде овде. Баш је добро иде. Ускоро ће бити још боље. Да, ја сам веома талентовани градитељ. Кревет нас прати је готов. Од увек сам хтела такав. Шта? Сад је њен кревет много боље од мог. Нема везе, имам идеју. Сад ћу лепшати свој кревет. Купити? Да, сад чекам курира. Здраво, момци, изволите. Брзо унесите. Готово, госпођице. Вау, баш лепо. Да, да. Кревет је постављен. Још мало лепоте. И додат ћемо мало светла. Слатке слике како би кућица била још угоднија. А сад укључујемо. Да, испало је супер. Ого, то је невероватно. Ей, затвори уста, Цимерко. Па, ко сад има најлепши кревет, јели? Јуј, боли. Шта тамо ради, моја Цимерка? Ей, шта гледаш? Шта да смислим? Да, знам. Узет ћу реквизите свуда. Например, ове завесе су баш добре. О, и овај столник ће такође требати.
Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. Pa mislim da je baš lepo. Odlično, ni ništa gore nego kod Jennifer. Juj! Hej, Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, Cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavideti. Da, da, dolazim. Dobar dan, gospođice. Vaša naručba. Hajde, brže ga instalirajte. Ovde. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao, ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnja. A sad posuđe. I moj dobri, verni prijatelji. Šta? Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A? Šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenje? Da, da. Kod njih je preglasna muzika. Smete mi da spavam? Da, evo ga. Dobar dan. U čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Okay. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa, smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vrijeme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijalicama. Kako su ekstra? A sad će mi trebati kabel. To je to, rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično, svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jo, Jennifer, nešto se dešava. A, to je požar.
Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer. Sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznajmo je plišane prijatelje. O, super, ja sam prva. Da vidimo šta je kod mene. Oho, to je Happy Meal. Sjajno, a šta je kod mene? Fuj, smrdljivi beli luk. Ne želim da ga jedem. Sad čekaj, prvo ja. To je baš lijepo. Pomfrit i hamburger. Odlično. Umočit ću svoj hamburger u čokoladu. Nikad još to nisam probala. Nadam se da će mi se dopasti. Da vidimo kako se slaže hamburger i čokolada. O, da, divno je. I ja želim da probam. O, to je bilo super. A sada pomfrit. Također sa čokoladom. Neću propustiti ni jednu priliku da pojedem čokoladu. O, i to je prelepo. Pomfrica odlično slaže sa čokoladom. Daj mi da probam, molim te. Samo to? Pa dobro, hvala i na tome. Dakle, ostao mi je pomfrit. Poješću sve do kraja. E, tako je bolje. Završila sam, sad ti. Hajde. Stvarno da jedem ovaj beli luk. Fuj, kakav odvratan miris. Smislila sam šta da radim. Uzet ću šejker. Stavit ću beli luk unutra i politi ga čokoladom. Tako bi trebalo da bude ukusnije. Računam da ću napraviti čokoladni koktel i da se beli luk neće osjećati. A vidit ćemo da li ću uspjeti. Nadam se da je ukus čokolade jači od belog luka. Joj, nadam se da je lepo ispalo. Vreme je za degustaciju. Šta je to? O ne, to je užasno. To je baš smiješno. Jadna ja. Ups. Jao, šta je sa mnom? Nije mi dobro. Ups, izvini, molim te. Uj, kako gadno. Ne mogu da dišem ovim. Takav miris ne sme da postoji na planeti. Jao, žao mi je. O, šta je to? Imamo baloni, zanimljivo. Ja ću svoj probušiti iglu. O, gledajte, dobila sam čips, super. Jao, ali je ljut, to nije dobro. A šta je kod tebe? Nadam se da nešto lepo. Wow, lizalice, ekstra. Ovi slatki dijamanti su prelepi. I jako ukusni. Ali sa čokoladom će biti još bolji. O, izgleda odlično. Obožavam kad je hrana i lepa i ukusna istovremeno. Uzet ću sve lizalice, umočiti ih u čokoladu i staviti na prste. Pogledaj, sad sam prava čokoladna kraljica. Ej, daj meni. Ej, jesi li tu? Pa šta da se radi? Morat ću da jedem ovaj čips. Plašim se da ga probam. Možda ipak nije mnogo ljut. O, ne! Jeste! Ali je plamen baš lep. Šta da radim? Aha, napravit ću ražniće od čipsa. Umočit ću sad to u čokoladu. Nadam se da će mi ona pomoći nekako. Pa je to, vreme da probam. Pojašću sve. O, to je baš ukusno. O ne, šta to radiš? Skoro sam sve pojela. O ne, gorim. Kakva noćna mora. Izbacujem plamen. Treba mi pomoć. Ne mogu to zaustaviti. A smislila sam nešto. E, tako je mnogo bolje. Hvala ti puno. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. Hajde. To, pobedila sam. O, dobila sam hladnu lubenicu. A šta je kod tebe?
А код мене нешто неясно. Мислила сам, де то неки желе, а испоставило се, де то броколи. Ешчу га вилюшком. То е баш забавно, али сумням, де укусно. А сигурно ние. Добро, додачу што више чоколаде. Да, тако е боле. Супер, ето, а броколи се не види, као да га нема. Можда ни укус нече осетити. Ешчу прибором. Ја, ипак видим нешто зелено. Не желим то да пробам. Али морачу. Фуј, то је одвратно. Страшно. Управо си, то је ужасно. Али шта да се ради? Добро је што барем имам мало желе и чоколаде. То је то. Хајде, сад ти. А ја ћу јести слатку лубеницу са чоколадом, благо мени. Jedva čekam da probam. O, da, to je neverovatno. Slatko, sočno i osvežavajuće. Oduševljena sam. Hoćeš dati meni da probam? O, hvala puno. Da, to je zaista mnogo dobro. Daj to. A ne, ostali su koščice. E, sad je gotovo. Bilo je super. Čokolada je mnogo ukusna. O, da. Šta je to? Samo kost? A, hajde da se zamenimo. Naravno da ne. Pogledaj kakve lepe sirne štapiće imam. Blago meni. Još i sa čokoladom. Nikad nisam probala kombinaciju sire i čokolade, ali sigurna sam da je to ekstra. O, da, znala sam. To je neverovatno. Hoću ja. Sad čekaj, zar ne vidiš da sam zauzeta? Poješću dva štapića odjednom. Divno. Ej, pazi gde baca štapiće. Završila sam. Na tebe red, hajde. Okay. Neka čudna stvar. Je li to kost? Prava kost? Stvarno moram da je pojedem? Pa dobro, probaću. Pa valjda nije loše i uj. Tako si smešna. O, smislila sam nešto. Vidiš šta je tamo? A gde je šta? Ne vidim ništa. O, jesi li već sve pojela? Ne verujem ti. Stvarno ti kažem. Ja prvo otvaram. Okay. Šta je tamo? Vrlo zanimljiva kutija. Hajde da vidimo šta je unutra. O, šta je pići poki? Ekstra. A šta je kod tebe? O, ne, neću to otvarati, tamo je nešto strašno. Vidi, fuj, to su prave larve, užas. Jadna ja. Onda, hajde ja da počnem. Ješću jedan po jedan štapić. Miris je super. Sigurno su od jagode. Štapić poki sa ukusom jagode, prekriven čokoladom. Šta može biti bolje? A šta da radim sa ovim pakovanjem? Da, uzet ću odmah sve. Šta će mi karton? Umočit ću sve štapiće u čokoladu. Izgleda divno. Ne, ne diraj, to je moja hrana. Pitam se, da li će mi to sve stati u usta? Ha, da, hoće, super. Eto, sve je pojela. Da, završila sam, sad ti. A, možda ne. A, moram da idem, znaš? Ne, ne, stani i pojedi to. Okej, umočit ću ih u čokoladu. Jau, to i dalje izgleda užasno. Ali barem neću vidjeti ove gadne larve. O, ne, to je odvratno. Joj, kako ih jede? Jedva ih jedem. O, ne, povratit ću. Nemoj, drži se. Sad sam ja prva. Okay. Vidi kako cool, to je roze krofna. Veoma je lepa. A šta je kod tebe? Uj, kuvane škampe, odvratno. Još su i sa ljuskom. A neću to jesti. A ja sam imala sreće, dobila sam veliku i lepu krofnu. A sa čokoladom će biti još bolja. Blago meni, obožavam krofne. Awesome. Sad ću da je probam. O, divno. Ne mogu stati.
tako brzo? Kako si pojela tako veliku krofnu? Vrlo jednostavno. A sad jedi ti svoju hranu. Joj, recite mi da sanjam to. Dobro, umočit ću je u čokoladu. Fuj, je. Jao, ukus je još gori nego izgled. Dobro, koncentrisat ću se i pojesti ove dve velike škampe odjednom. Moram to učiniti što brže. Juj, kako teško. Uha, valjda sam završila. Ispunila sam taj težak izazov. Svaka čast, ponosna sam na tebe. Ali osjećam se tako loše.